pozdrav. Vi ste na kanalu Vatine kuhinje. Idemo danas sa jednom pitom. Ova pita je za malo starije. Znači, one koji imaju problema sa šećerom, pa ne smiju jesti ove šećera, mogu pojesti voćni šećer. Ovo su 3-4 urme koje će sasvim biti dovoljno da zaslade ovu pitu. Ovdje imam 200 grama šljiva isečenih ovako i jedno 3 jabuke krupnije. Zatim dvije kašike griza, ulja, cimeta, i 50 grama seckanih oraha. Znači, to će biti sastav za ovu lepu pitu koju možete napraviti petkom i sredom. Svi vi koji volite da postite, koji to redovno radite. Ove šljive će joj dati divnu sopnost. Bože, upala mi jedna koščica. Da polovimo ovo malo zuba što nam je ostalo. Idemo sad napraviti našu pitu za časar, jednu odmah uključiti na 200 stepeni. Bože, ovaj moj kitica, on samo da nešto napravi neku štetu. Ajde. Kao neko dete, ono dete kad igračkom daš i on je odmah razvali. Ovo mi ušte nije jasno kod ovih ptica. Ali svaka ptica je takva. To odmah počinje da je kljuca i odmah počinje da je kida sa kljunom. Čudo jedno. Što god sam uzela, on je to sve razvalio. Jedino što ne može ako je neko tvrdo drvo. Nešto od plastike. Bože me sačuvaj. Juče šta mi se, pričat ću vam sad dok ovo zavijam. Šta mi se juče desilo, Bože dragi. Moje jutarnje, kad ustanem normalno odlazim u kupatilo, tamo se umivam, perem zube. I čujem ja njega, on mene, čim vodu, on odmah meni se javlja. I ja sad ne obraćam pažnju na njega. I ja čim se umijem, stavljam čaj i odlazim kod njega ovdje u terasu da ga pustim. I pazi, ja sad ušte ne gledam, nego idem u kavez i da podignem ono, vidim nema onaj, i jao kad ja pogledam on gore na kavezu. Dobro sad kad je na kavezu, rekao, jutro si sigurno nekako provalio i izašao.
kad ja da mu očistim, vidim kavez čist, nije se nigde ukakio. Bože dragi, šta je sad ovo? Prepade se. A gore ima jedna, ptičica plišena, koja kad se uključi imitira govor. Znači sve što kažeš, ona odmah to imitira i on tu gore sa njom se svađa. Jao, kad ja pogledam, a on se unerezio na tu ptičicu, ovaka kamara, dobro, bila sam sva sretna kad sam to videla. Znam da je onda u redu, da je zdrav. Ali mi nije bilo jasno kako ga ja nisam zatvorila i on je cijelu noć ostao na toj ptičici i tu je spavao. I onda on ujutru odleti do kujne i da, i u kuhinji se okrene i vrati se natrag na kavez. To je njegova maršuta i tako po jedno sat vremena on tako bude napolju, onda dok mu ja to očistim, dok mu ja sve to operem, obavezno mu perem svako jutro ove njegove stubiće, evo, to vadim, menjamo dole harticu, mećemo ovu hartiju od ove bele ubruse, to mi je najjeftinije, ne mogu ja onaj pesak, ono da mi se kaže, ne osjeća se, ma ostavite vi to. Ja to strašno volim da mi to ptičica uopšte se ne osjeća, da mi se ne osjeća neko košenjac, jednostavno. Ma on se uopšte ne osjeća, on je strašno čisti, kupa se stalno i baš je dobar, predobar je. Šta se kršiš, majke ti? Idemo u rednu na 200 stepeni. Ovo što ne pojedete normalno u kesicu, fino pa u frižder. I možete uvek uzeti uz kafu, uz, kad vam se nešto pojede, prijede slatko. Idemo u rednu na 200 stepeni jedno 35 do 40. Evo je naša voćna pita, šuškava, fina, sočna. Poželjeti svako bi da osveži svoje usta. Zaista je jako, jako dobro. Nešto sam se zadavila. Kako ste mi, jeste svi dobro? Čujete se. Kažu da će lepo vreme, cijel septembar. Pa neka bude, samo da budu jake ove čimčine. Deko, dođi. Kaži vruća. Izvoli. Specialitet od voća. Je vruće? Da. Je vruće, mi smo gladni. Mi se bi to obično spremamo. Znači kad je počna pa za doručak. Pojedemo fino par komada ovih. Što je ovo dobro? Je dobro. Probajte i uživajte u recitima bake. Ljubimo vas. Čujemo se sutra ponovo.